Direktore, dobro jutro. Dobro jutro. Ili dobar dan. Uveliko je dan, ono što smo dogovarali u praksi se događa. Radnici komunalca su ovde, kose ove travnjake, tamo vidim sade leje. Dakle, rekao bih, ovo je jedna zajednička pobeda. Jeste, zajednička. To je pobeda maltene svih preduzeća, javnih preduzeća i svih oni koji su uzeli učešće u ovoj akciji ekološkog dana. To je jedan dokaz saradnje, dugogodišnje saradnje, još jednom se vidi to i u praksi. Ja se ovom prilikom zahvaljujem i vama kao inicijatorima cele te priče, i, znači Radio Sport, i svim firmama koje su učesnici od te manifestacije koja nas čeka u petak. S druge strane... U četvrtak, izvijam se. Sutra? Da. S druge strane, ono što je očigledno, to je da radnici komunalca vrli profesionalci po pitanju sređivanja zelenih površina, to sad pokazuju na delu. Nama to mnogo znači iz više aspekata, pre svega zbog bezbednosti, jer visoka trava podrazumeva ponovo i malo neke opasnosti zbog krpelja, komarac i svega osnovnog, a tu se djeca i igraju i provode, naravno što u letnjim mesecima najviše vremena. Drago mi je da su nam sad izašli sutra da će ovo da srede. Na nama je da održavamo, na nama je da što više sami angažujemo svoju radnu snagu, pa da ne dolazimo u situaciju da moramo da apelujemo za pomoć, ali kao što vidite, kada apelujemo za pomoć, ono dođe tog trenutka i baš je u pravom napravljeno. Dobro, ali kada smo zajedno, onda sve to funkcioniše mnogo bolje. Kako da ne, meni je zbog toga izuzetno i drago, jer se vidi da je stvarno ova pomoć od srca, da nije to nešto pro forme i to mnogo, mnogo cenimo, poštujemo i drago mi je što u Pirotu ima takvih firmi javnih preduzeća koje se međusobno pomažu. To je sve za dobrobit cijelog grada. Kada smo na onim prvim sastancima razgovarali, nekako je možda bilo i skepsija, ali sada sve ide baš onako po planu. Vi ste tražili u svakom vrtiću da se ponešto uradi? Naravno, mi smo gledali da budemo realni, da ne budemo kalapljivi u smislu da tražimo više nego što je realno. I u skladu sa tim nama i pomoću komunalac sređuju nam neke cvetne aleje, ovde uređuju zelene površine, sasvim dovoljno. U principu treba ta saradnja i da se nastavi, da bude od obostrane koristi, da na neki način, znači i njima kad nam pomognu, nama također njihova pomoć, s druge strane mi kao ustanova ćemo svakako izaći u susret njih komunalcu i ostalim javnim preduzećima koje su nam prijatelji, a sve smatramo prijateljima, da pravimo neku zajedničku sinergiju i to rezultira nekim dobrom. Planu su i klupe da se postave još neke sadržaje, ili tako? Jeste, mi smo svjesni da mi imamo 6 objekata u okviru ustanove, da to podrazumeva ipak i više prostora i svega ostalog. U svalosti mi ne želimo sad da se fokusiramo na svih 6, nego ćemo onoliko koliko je potrebno, gdje je nešto najakutnije, najpotrebnije, nešto ćemo kasnije sami isfinansirati, a želja nam je svakako da u toku ovih letnjih mjeseci što bolje sredimo i te zelene površine i dvorišta, da bismo što bolje uslove imali za prihvat dece već od početka naredne radne godine.